I ćao ljudi, dobrodošli u treću epizodu Minecrafta, kako se zove na SERB-CRAFT-u i mom rođaku se popravi mikrofon, je li tako? Tako je. I planirali smo da ovo sve očistimo i vidite što sad ovo drva i to sam malo prikupljali ja i on i da, ovo ćemo da raskrčemo što se kaže i da napravimo naše selo. Znači, šta ja znam, možda će biti, vidjet ćemo, znači, treba bi nam... Sva moguća pomoć nam je potrebna. Da, možda će još neki likovi upasti, ne znam. Možda se još Stefan, isto naš drugar jedan. Ali moj kompjuter pokvaren pa ne može s nama. Nikola, napravit ću chest, ono. Nikola, Molim. napravit ću chest. Ima ovdje jedan u vodi. A dobro, napravit ću naš. Mislim, ne znam čiji je to, nemam pojma. Okej. A, ufeo. Znači ovdje ćemo oditi Nikola Ceštala. Znači ćemo ovo. Ako hoćeš nešto ostaviti, Nikola? Neću ništa, ovaj. Još jedan. Ajde kucaj CM Odifi. Alo? Da. Kucaj CM Odifi. Kucaj CM Odifi. I ono Y. I udari na ovaj chest tu. Enter pa udari na ovaj chest. Jesi ukucao? Ne. Ajde. I udari na taj chest. Ništa. A ne, udariš levim. Sad udari. A čekaj, napišit ću ti na Skype. Ne, čekaj, evo ti ovako. Ne kucaj to V. Dobro. Sam se slučajno. Vidim tako se sada osmarava. Možda samo smanjiti, stisniti taj TV. I udar na taj chest, levim. Jesi uradio, ajde. Smanjio sam sad. Sad to ukucaj i udari na ovaj chest. Olo bre. Evo. Udari sad. Ajde opet ukucaj. Moraš odmah da udariš, izvini, ja sam ti smetao. Ok, ljudi. Opa, fa. Ajde daj meni taj chest, ljudi, čekaj. Ne, ajde, daj meni taj chest, uništi ga. Pa meni daj. Najbolje napravim. Daj ga meni. Pošto ti to ne znaš. Daj ga meni. Pa. Meni. Hvala. Biće ovo, na primjer. Ćemo Odifi, Nikola, Ceštala. Idi skupljaj drva. Okej. Čekajte, mala pauza. I ja naš ljudi posle kratke pauze nešto mora da uradim. Nikola, ja ću ići malo da kopam kamen. Aha, dobro. Ja ću ovdje drveći. Aha. Znači, kad budemo imali vremena snimat ćemo, kad ne, jebi ga. Šta se radi?
Ajde, primjer ovo da kažem. Čekaj da vam prije. Jesi ti, Nikola, jesi gladan? Jesam, a ima mesa. Pa ispeci ga, imaš peć. Imam peć. Ja po neku peć zaboravim. Evo. I vidjet ćemo nešto za server. Pogledat ćemo nešto. Nešto ono neće, vidjet ću da će nešto. Ajde da se peče, ej. Evo, sačekaj. Ajde, ja sam gladan, a moram da napijem ovaj na ekran. Šta je ovo? Nikola! Molim. A, dobro, tu si. Ajde se teleportuj. Evo, samo da uzmem još uglja, ima ovdje puno. Super. Napravit ću još jedan peć. Modify. Nikola te 6. Pa ti stavi da se peče. Stavit ću ja. A, teleportuj se. Evo, samo evo ima još malo ovdje. Ajde. Vidi neki tuneli vamo. Dobro, pusti to. Vidite kako lepo kućite. Nikola! Molim. Ovo bi mogla biti naša kuća. Evo me, sad je da se teleportuje. Evo, ajme daj malo uglja. Bak. Hvala. Dobro. 15. Koliko ti imaš? Uglja? Da. 13 komada. A stav ovdje meso da se peče, Ovo je meni. Nemam više mesa, idem sad da nađem. Ajde. Još hrane. Nije. A hoćeš da ću ti ja ovo? Pa mi smo ovdje blizu ovog. Okej, ljudi. To je to za ovu epizodu, ja se pozdravljam. Ćao!